vi ne možete opstati i razvijati se uspešno u današnjem svetu bez potpune modernizacije obrazovnog sistema, bez potpunog novog pristupa svemu tome, koji naravno se nije desio u Srbiji, očigledno ni u Hrvatskoj, čim građani protestuju. Ona prethodna vlada je negde razumela da se tome više ne može odupreti, napravila ozbiljnu radnu grupu i ono što u stvari najviše imponuje meni, to je da radna grupa imala dostojanstva, čvrstine, hrabrosti da kaže ne politici. Ovakvih protesta u Srbiji nikada nije bilo. Obično na ulice izlaze sindikati, povod su uglavnom zarade prosvetnih radnika opravdano, ali da li to znači da je sa sistemom obrazovanja u Srbiji sve u redu? Sa sistemom obrazovanja naravno u Srbiji ništa nije u redu. Prosto ne može biti. Sistem obrazovanja u Srbiji je isti iz vremena kada sam ja išla u prvi osnovne. Jedna od prvih pesmica u životu koju sam naučila je glasila: Druže dragi, Bože mili, vidi šta su ljudi izmislili, da bez konja i bez ama ta mašina ore sama. To je bila pesmica pored slike traktora. Dakle, ja sam ušla u školu onda kad je traktor se pojavio na njivama u Srbiji. Pogledajte što danas ima uopšte oko te dece, a oni uče na isti način. To prosto ne može valjati. I nama u stvari nije ni stalo da ta deca nešto nauče, jer ako nauče počne da misle, ako počnu da misle, onda će se okrenuti oko sebe i verovatno ono što je na vlasti ili u politici počistiti metlama, a to niko ne bi hteo da se desi. Vratimo se protestima. U Srbiji ih ima, doduše drugačijim povodom, odnosno povodima. U Beogradu zbog rušenja u Savamali, u Novom Sadu zbog smena na radioteleviziji Vojvodine uz međusobnu podršku. Očekujete li da će prerasti u nešto više, odnosno veće? Ne. Dakle, ja očekujem naravno da će protest ove grupe Žute patke Ne davimo Beograd doprineti ili dovesti do toga da aktualna vlast shvati da ne može da kreira aferu za aferom i da te afere ostanu zaboravljene.